da on meni prenese preko njega, kao da je on neka ptičica, golub, a u stvari je čmar, da mu prenese poruku, meni prenese poruku kako on ulazi kod Ane u tuš, to je meni stvarno ono debilo, ono, nasmijala sam se u krevetu, nasmijala i legla sam, naravno da nisam ustala iz kreveta. I onda kad sam skapirala koliko stvari, više dovde mi je došlo njegovih, više ono, ne mogu da ćutim, znaš, i onda sam ustala tu i došla sam i rekla sam mu da prestane sa tim, da je dvoličan i da... I da on zna da ću ja sigurno da pobedim, on želi možda da Miki pobedi, ali znaš dobro da ću ja da pobedim. Znaš dobro, ako već izlaziš napolje, imaš informacije, znaš da ja... Pa baš zato znaš i šliktaš se meni i želiš preko mene Omidži show. Naravno da znaš. I ubeđen je. I kad je bilo ono nabrajanje mesta, ko će biti prvo, drugo i treće mesto, videli ste da mene stavio na drugo mesto, znači bolna sam u tačka, ne može da dopusti sebi. To je čovek inače koji pisao za mene da sam u zatvoru, da sam prostitutka. Sve neistinu pisao o meni, to zna vrlo dobro moja armija koja me poznaje. Ne poznaje ti nikom. Da bi preko mene ovde u realitiju tražio neke patike koje neće dobiti. Meni pošaljite, znate već koje bele Adidas patike. Tako da on samo može da se nada nečemu, da onda ima posao i da je dobro plaćen, da nije dobio otkaz. Ne bi u stvari bio ovde, ali dobro, ajde, možda je dobar za reality. Mučenik, pa neka ga muče ovde, baš me briga, znam da sam ja favorit naroda. Nećemo ulaziti u to, koliko plaćen, o tome se ne priča. Pa neću pričati. Na sudu, ne pričam ja za reality. Samo ovako, ja ću ti postaviti jedno pitanje. A ne znam tačno kad je to bilo, ali rekla si da ti je Milan ovde najbolji kao čovek. Ne. Nikada, ne. Nikada to nisam rekla. Ne, nikada. Ja bih volila kad bi imao taj snimak. Ne, ne, ja bih volila. Ne, ne, ja bih volila. Snimak nema, si mi šapnula u garderoberu. Ne, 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 ne. Ja nikada ne šapućem jer sam svjesna toga da se kažnjava pod broj 1. Pod broj 2 ne šapućem zato što nisam takva osoba. Kažem u lice. Ja ili kažem u lice, ne ogovaram po ćoškovima, ili ćutim. Znači, kod mene je čutanje zlato, tako da ja onako čutim i kad mi dođe, ja tako sve saspem i to je to. Znači, ne lupam. Naravno da ne lupam, pričam pametno. Sa mnom se slaže većina. Ja sam Miljanica Narodića. Ajde neku ustanu. Koja većina? Ne ovde, ali narod. Pa narod te ne zna. Pa ja sam dovedena ovde zbog naroda. Ti si dovedena da ne bi izbjegla zlato. Ne, nije istina. To je istina, svi znaju. Gospodin Mitrović i njegova ljepša polovina znaju dobro da to nisna što pričaš, da lažeš. Nećemo sada... Odlično, oni znaju. Tako da oni vrlo dobro znaju i moja armija zna. Tako da moj cilj je ispunjen što se tiče ovog reality. Demantovala sam sve ovo što je on pisao. Možete da uvijek da demantuješ. Demantovala sam, plus sam dokazala nekim ljudima koji su govorili... I da znaš koliko ti majka ima godina. Plus sam pokazala nekim ljudima što su govorili a Maca ima armiju što pokazuje sise dupe. Ne, ne, u ovom realityu Maca nije pokazala ni sise, ni dupe, ni ništa niste vidjeli od mene. Kao što vidite, uvijek sam zakopčana i ostaću, jer sam tako željela. Videli smo te u garderoberu kad se skidaš i ovdje gola. Jer sam tako željela. Jedno je preslačanje. Jedno je preslačanje. Drugo je... Slačenje. Drugo je ono što vi radite po krevetima. Ono što ti si... Jeste gledali napolje u koje ušte. Također je zaljubljen u Marka Miljkovića i sigurno ljubomorne scene. Ne idem u to u prilogu njegove glavi što se ja družim sa njim. Verovatno ima i toga. Daj Bože da nije tako. Ti se družiš sa njim, tako da ne znam. Meni je Milan sumnjiv što se tiče toga za ljubljive prirode. I drago mi je što ste stavili kamere u WC, jer sad on neće moći više da radi neke stvari sa nekim od zadrugara. Ne znam sa kim je imao seks, nekim je imao. Što se tiče nekih drugih stvari, vi dobro znate. I nemam ja šta da se pravdam, Maki, i ti dobro znaš. Imam najveću podršku, kao što si mi rekao, tako da... Dobro, drži se teme, Maco, nećemo sad pričati o podrškama, o fanovima i tako dalje. Uglavnom, on mi prijatelj nije, niti može biti prijatelj neko koji je pisao takve laži
o meni. Ja sam sve to demantovala i hvala Bogu što postoji ovaj zadruga, što sam to sve demantovala i pozdrav sam moju Armin. Izvoli, izvoli Milane. Poštovani sude, dobar dan, poštovani gledalci. Gospodine novinaru. Šta ovaj, izjasnit ću se da ja nikada ne mogu biti prijatelj, niti sam pokušao budem prijatelj sa svojim saradnicima. Maca je za star časopis za koji sam ja radio i za koji ću raditi ukoliko budem to želeo. Iznela prvu izjavu za koju imamo dokument, ono što je ostavljeno na portalima, svi su vidjeli, da je priznala da se bavi prostitucijom. Sve dokaze o njenom poslu, hapšenju, privođenju, sve smo dokaze, sve smo tako. Da ja to izgovaram, ne postoji. Sve snimljeno, naše prepiske, intervju sa njenom majkom, snimljeni razgovori s njenom majkom, sve na portalima. Tako da ja ovdje ne bi pričao o tome. Upravo to govori da mi ne može biti prijatelji, nego saradnici, jer je ona prva starleta, tada je bila starleta iz Bosne, tako smo pisali, koja je priznala javno da se bavi prostitucijom. O čemu je pričala i na televiziji, postoje i videozapisi, što je moja koleginica Sanja Arsić pomenula jedno večer. Tako radeš da. Što se tiče pomenuto... Molim, nemojte vređati novinare. Maca je ovdje ovaj... Po njih ne živim, izvim. Maco, nebitno je, nemoj da vređaš novinare. Poslednja 2-3 mjeseca Maca stvarno mene nije vređala, niti mi je ružnu reč uputila. Adriana je sve dokoliko smo hrane dali Maci. Adriana mi svaki put pitala da li da damo Maci, pošto je to moja hrana. Svaki put sam rekao naravno i uvek kažem da je ponude. Nemam protiv nje, još sam par puta prokomentarisao da ona ispala poštenija nego mnoge ovde. Da, to sam i ja čula, to sam i ja čula. Ja i Maca imamo normalne razgovore da god se sretnemo u garderoberu, pričamo kad ja čučim kod svojih patika, tu mi je rekla da sam ja ispao bolji čovjek nego svi ovde. A toliko koliko ona iskrena govori to da je rekla prvo da je 21 put imala seks sa Borom. A drugi put kaže da nije. Tako se upravo nisi sa mnom, nego si to rekla ljudima, ne meni. To si rekla narodu. Dobro, dobro, da saslušamo, tišina, Milana. Senada Nukić je osoba koja ovdje 5 mjeseci vređa inteligenciju nama, drži na predavanje, naziva nas sološima, ide za ljudima, vređa ih, vređa mrtve majke. Svi ste svedoci šta je radila, da je prva koja je vređala nacionalnoj osnovi, zbog čega je i kažnjena. Ovo je prvi reality koji se prikazuje 24 časa, pa će i narod imati priliku da vidi, imao je priliku, što znam, kako ona kaže, izlazim napolje, da vide ko je prostitutka iz Tuzle. Ja ništa ne mislim da je tim vređam, jer ona je to sama priznala i da je čak majka aminovala za to. Što se tiče ovo da sam ja nju izdao i zavaravao, kako bi zavaravao, nikoga nisam zavaravao, da juče nije izletela iz sobe i počela da vređa i mene i gospođu Gordanu, koja može majka da bude, rekla da je kurva raspala matora. To govori o Maci, šta ona može da kaže, to je devojka koja ne zna i koliko je majka ima godina, rekla da ima 40, a njoj će sad 30. Tako da ovaj... Što mi baš pričam istinu. Nije to meni, pričala si za stolom, ja se nisam tad družio s tobom, niti sam se ikada družio. Ja sam dobar manipulator, očigledno si prilično. Tako je, koliko je ona bolesna, govori to da je u inat to što se zaljubila bila navodno u Boru, svima je sa strane govorila da je to dogovoreno. Kao što svi znate i da je veritva bila dogovorena. To odlično znate, gledaoci napolju to znaju, tako je, to je napolju predstavljeno kao to što ona laže, da nije imala ništa, Bojan je svedok da je pred njim pušila onu stvar Bori. Zašto proganja čoveka, vređa ga 24 sata, posipa ga sanitarom, napadani krive duže, prvu Marijanu, Mariju Anu je napala, Mariju Anu je napala i nazvala je kurvom koja radi ispod Plavog mosta, čim je ušao unutra, ni krivu, ni dužnu. Nadeždu napada, napada Teodoru iz čista mira, kad nikada nije imala razloga, nazivala je kurom. Znači, radila je sve ono što nju boli. Ona na kraju večeri ode pod jorgan i isplače se nad svojim sudbinom. I ona sama kad se pogleda u ogledalo, zna ko je ona i šta je ona. Znam ko sam, najljepša sam na celom svetu. To je za žaljenje. Tako da, moj zaključak za ovu prvu izjavu je da je meni nje žao. Hvala, toliko. E, dobro, pošto smo čuli i tuženo bi... Hvala ti Bože, pa me ovakvi žali. Izvoli, Mićo. Posle Bane. Zvezdu i jednog čovjeka koji se bavi medijima, tako da nije ovaj saradnje neizbježna, ne mora sarađivati. Da li je to pozitivna i negativna priča, to pije vodu. Što znači, šta god piše, ali novine za koje radi Milano Maci, loše ili dobro, te novine se vjerovatno zbog toga i prodaju, inače Maca ne bi bila tu.
dok je bila u drugom rijalitiju. Ja kažem, znači ja govorim o Maci, ne da se skida dok se jebala sa Maci. Ovo je sad još gledali, još te nadal zašto ćemo vidjeti. Mila, ne pričamo o Maci. Još sam pražena. Kažem je Maci, a baš ona ne prodavala. Kako ne znam, da li nudila pičku, sise, glavu, um, pamet, inteligenciju, novac, bilo što, ona se... E, to je to. Međutim, stara izreka koja je bila što ja ovdje vama svima govorim. Vama novinari ne mogu biti prijatelji. Nikada, ja nisam treba da poštuju novinari i da budu sa njima saradnici, da sarađuju, a ne da budu prijatelji. Ja se sprdam. Jer onda kad novinar napiše ono što treba da napiše, pomiri vaš ponos, onda vam prosuje da krivi. Ne, krivi ste vi što radite. A odgovara kada me dobro da kažete bravo, majstore, tekste, vrhunski. Ne, toga pa da ga objavljuju na Instagramu. Toga nema. Znači, velike zvezde traže autorizaciju teksta. Ceca i Čola. I zahtijevaju šta treba da izrađe, ali trebaš biti velika. Znači, kad do tebi piše ono što ti kažeš da nije kako ti misliš i nije dobro, znači da nisi dovoljno moćan da imaš autorizaciju teksta. Kad budeš velika zvezda, onda će pisati ono samo što ti želiš. To je što se tiče žute štampe. Što se tiče ozbiljnih novina, ti nikada to nećeš izaći u životu, sve kada, kao misli, umreš pa izađe neka čitla od nekoga tebi dragog. Znači, to da znaš. Meni će se dići spomenik, ima da mi se znači, napravi ja samo kažem, Maco, živo da priča. Se napravi znači, za mene. Znači, što znači, Maco, ti si rođena za žutu štampu. Ja se ono izvinjavam, Mićo. Zašto? Ja moram samo kažem malo glasnije Miće, što si rekao. Spomenik je ispod Plavog mosta. Dobro, to neka, to rođena ja sam rekao. Sam, to, da, to da brišem dupe. To ste rekli vi, a ne ja. Što znači, Senada Nurkić. Brišeš majicama. Senada Nurkić, kada izađe u neke novine koje su žuta štampa, je verovatno mamac koji te novine prodaje. Na vama je, da li pisam dobro ili loše, vas da Andrijana? Budem prost. Vas da budem prost, zaboli dupe, maco, moment, molim te. Ali maco isto, isto kroz tu žutu štampu. Može isto da pokaže djelatnost koju se bavi, to jest muzika koja je vjerna do kraja, tako da može da promiši ono sa čime se bavi. Što vi pišete da se ona bavi s nešto drugim stvarima, opet vjerno da imate neku povod, da imate vjerno neke argumente što pišete. Fotografije koje si sam video. I da nismo da pišete nešto što niste sigurni u to, tako da poštujem to sve što pišete. Da, ja poštujem svakog novina i poštujem sve što novina. Evo, ja sam dobar sa dosta ljudi iz medija, a nisam prijatelj. Milana zna godinama, ali smo čao što ima, prijatno doviđenja. Tako, znači, to je odnos i takav. Međutim, vi volite da budete prijatelji poznati novinara. Da se onda pomeravaju. Onda kada vas oni bocnu s istinom, onda vas istina boli. Tako treba je. Da primite svaku istinu onako kako je normalno da je primite ako to radi. Maco, dokle god budu pisali o tebi, ti si bitna. Šta god pišu, bitna si. Znači, ne brini. Novine žute traju od 7 do 7 dana. Jedna vijest stare drugu, nova tare staru, tako da je to u ovom svijetu. Ako se ti pojavljaš non stop, onda si ti ta koja formiraš vijest, onda si ti ta koja pravi skandale. Jer nijedna se vijest u žutu štampu ne ponavlja. Znači, ti, ako se ponavljaš non stop... Pravim skandale, što mi stavljaju stavljaju onda non stop nešto radiš, pa nešto radiš, Maco. Nešto radiš. Mi nove slike. Poznat je da žuta štampa u meni piše o mojim psovkama i tako to. Ali ja sam rijetko u toj žutoj štampi. Ako nekog napadnem pa opalim po njemu nekako kako ja znam da se pišu, ostalo ne znači. Ni ne interesuje se moj život, to znaju da je kod mene sve u normali. Ti i te kako iritiraš sa pojedinim, kako se to kaže, ranim povrćem. Iritiraš ljude, ne zna kada je sa čime. Iritiraš sa svojim oskudnom garderobom. Iritiraš sa svojim podređenim odnosima sa tvojim najbližim. Ja se tu ne mješam, ne znam šta i šta nije. Ali to je znači gdje ti iritiraš javnost, gdje ravno želi da čuje sve o tebi. Zato Milan Milošević piše o tebi zbog toga. A nešto sam mu loša od draga. Dobro je da su ljudi u svojim odnosima dobri, to ništa nije loš. Međutim, opet ti kažem, vas dvoje ne možete biti dobri zato što ste vas dvoje totalno u različitim pričama. Tako da on voli tvoje skandale, a ti ne voliš da on to piše, onda vi dođete tu da neke bravo, da nekog razmileže. Tako, za nauk ti je. Za nauk ti je. Ako smatraš da žuta štampa o tebi laže, postoje institucije koje dovode to u red. I kakav nije problem. A ne da ti samo govoriš kako se te piše loše i non stop loše, a na kraju krajeva... Ali on je taj isto tako koji nameće da se loše piše. Tako on je posle svake svađe s tobom izdao argument. Argument izdao, znači, argument. I sumnja da je Mila Milošević takva budaletna da bi on pričao neke stvari o tebi da nema podlum. Onda zaista nije normalno to priča. Mogu da se zakunem Allahom i Bogom da mi je davao broj Darka Lazića o Čazima. Koje si tražila? Ne, pa to, nisam tražila. Pa to je Varka njegova. Davao mi je brojeve da bi se ja dopisala.
prepisivala sa njima da bi mi sutra rekao daj mi prepiske. Ja sam rekla ne želim. Ne želim da uništavam rad. Ne laži, stala je Darku Lazić u gole slike. Ja imam sve sa to stavio na portali. Ne želim da uništavam rad. Ne laži, uništila si čovek u brak. Izgubila mu je novac. 5000 evra. Naravno, izgubila. Pa sudio se za izgubu novca. Mati, Senadi, Nurkice, sudi za izgubu novca. Zašto me ne volim? Gospodin Nikola Sandić je tužio Macu za izgubu novca. Ne želim da sarađujem sa tom. Tako da je to razlog zbog čega su mi prekinuli saradnju. Jer mu je pretila sa mnom. Pa su meni određeni ljudi iz državne vlasti u ponoć rekli o čemu se radi i na koji način Maca predstavlja moje ime. Predstavljajući mene kao prijatelja i nudeći da će, tako, nakon toga je, rekao sam da će jebati materu pičku, ovo citiram, Urvajsku, što je ona objavila na svom Instagramu. Tako je. Sva sreća, pa su ljudi znali kakav sam ja novinar. Prijetio mi je nakon što sam napustila saradnju. Nisam napisao o njegove. I naravno da sam okačila zbog svoje bezbednosti. Bezbednosti, jer je suđenje poslednje i prvo ročište imala upravo 6. septembra, danka kada smo ušli u zadrugu. Ona je ujutru prvo išla na saslušanje, a posle toga se vratila. Lažiš, gde su slike za saslušanje? Senada Nurkić je prostitutka koja se sudi za iznudu i svaka reč suvišna meni upućena. To imaš dokaz. Tako je. Nema dokaze. A mu kaže da ima dokaze. Pritom je se rođena majka odrekla. Ja ne kažem, nisam maco, ne kažem da je, da li sad prišla ćeš postati. Ne kažem da je, da ili ne. Znači, ja samo kažem, smatram, Milan Rozmić rekao da nije budaletna, da on priča to tu bez pokrije. Znači, čovjek je novinar, bavi se... Dobro, a čovjek koji je izuzetno inteligentan. Ovdje pojedini ljudi. Da je svima, ne samo meni. Ja sam nekina odbila. Samo sam realna. Ja kažem ono što jeste. On želi da vas veže, da vi se podibio. Da može on da radi što hoće, da prodaje novine na lažan način. Njoj je samo sujeta proradila jer ne može da podnese što Bora gleda Anu golu u kupatilu i to je kraj. Pa što nisam ustala iz kreveta? Pa što njemu nisi rekla? Što nisam ustala iz kreveta? Ustala si. Nisam. Ustala sam samo tebi da objasnim da mi ne bacaš udice. Pa lažni baca udice. Jer si paljevina i ološ koji vređa čovjeka. Pa naravno, viče Zanu svaki dan da je kurva. A kad Jana priđe, da sve Ade kaže. Koliko je puta neka Dana kurva? Imam pravo da kažem što ja hoću, bre. Možete samo da mi ga poduvate i ti. A Miće, si ti završio? Ušila si Boru, a jebo je rudar. To sve govori. Snimak napolju postoji. Ajde, sad slušamo. Maco, sedi. Ajde, Miće, da vam završi. O zaposlenim u površinskom kopu, ali se ne želim da razgovaram, to je su poslije ljudi se bave, da li neko toga kopao, da li nije to je... To je devojka koja povraća dok Teodora briše, a ona kasnije naziva kurvom. Ja priznajem samo rumarska okna, rumarska i okna. Alkoholičarka sa iznudom. Tako je. Voda da završi. Tako je. Žena! Maco! Slušamo mi iću. Maco, da završim, ja sam povraćam, da sutra ja pričam. Ja se ne razumijem u površine skopove rudara Aleksinac. Poštujem samo duboka okna i to. Znači, ovo ostalo... Gospodo, dragi, da završi priž. Što se tiče Maci i Milana, ovde, dek te za nauk, nemoj nikada da tražiš prijatelja u nekome u kojem imaš odnos u biznisu, u poslu. Znači, posao i prijateljstvo se ne miješa. Sve ona novinar ovako vređa, samo da napomenu. Ne traži krivca... Od Ivana Gajića pa nadalje. Ne traži krivca... Ne traži krivca u nikome... U nikome krivca traži u sebi. I tri, ti si javna ličnost. Moraš da podneseš. Ona je javna prostitutka. Moraš da podneseš. Ne ličnost. Maco, moraš da podneseš. Sve... Sve što pišu o tebi i što pišu o tebi. Znači, ja ti, Maco, znači, ja ti ponavljam. O meni je pisano sve što možete piše na ome, spogledaj me. Nikad se nisam verim nakašno se. Znači, kako boli kurac? Pa nju boli istina, Mićo. Sve, jele. Ako je istina, ako je istina što se piše, Maco, ako je istina što se piše, ako je istina, Mila, molim te, ako je istina što se piše o tebi, to je tvoj ponos i tvoj sram. Zavisi šta radiš. Ako je neistina o tebi, znaš kako se to rješava. Ne rješavaš je ovdje, ne znaš da meni kuneš u Allaha ni u majku. Znači imaju ustanove koje to rješavaju. Majku 2015. nije nazvala. Znači se mom narodu.
Znači, znači ja ti kažem, ok, nikakva nije problem. Ja poštujem to što ti pričaš i ja poštujem vjeru koju se ti moliš i vrhovno pogavara toga. Ja to poštujem i svijetu to da poštujem. A ti samo kažem, zna se, ni Allah, ni ti rodbeni, bilo ni ja, ni majka tvoja to rešava. Ne, to rešava i ustanove. Ustanove ako neko laže, ja sam ti o to da ti kažem. Kleveta, laži i tako dalje. Ne trebaš ti ovdje da uošte nama se pravdaš. Ne, treba budeš ponosna na svoje što su radila i dobro i loše. Za dobro, pa kažem bravo. I ne traži prijatelja u nekome ko treba s tobom da sarađuje. Traži samo partnera koji će da ti poštuje ono što mu ti kažeš. To je cijela pojenta. Ja nisam ni tražila, samo malo da kažem. Ja nisam ni tražila nikad prijatelja u ovakvim ljudima. Zato što je on pokušao da mi bude na neki način makro, kao što su tu pokušali još neki drugi novinari. I samo da završim, i sve one koji vjeruju u vjeru što pripada Maca i Allaha, njima će vrlo brzo praznik, kako ja mislim. Tako je, nek mi je sa srećom, nek uživaju u svom prazniku, imaju dane Ramazana, ispošto je onako kako Bog i Allah zapravio tako. Dobro, to Maco, poštuj, Maco, poštuj šta ti neko kaže i cijeni neke stvari i nemoj tražiti krivicu drugom i krivicu tražiti sve. E, upravo, na osnovu toga, samo jedna rečenica više nema. Tišina, ajde Milena, moram samo jedno da kažem. Nakon toga što je Maca ekskluzivno za Star priznala se bavi prostitucijom, mene je nazvala PR-ka Ugljena Amidžića, Bobana, koju ovom prilikom pozdravimo, ona gleda, i rekla mi, mi hoćemo Macu Amidžu da priča o tome čemu se bavi. Odmah sam mi dao Maci broj, Macu sam kontaktirao i rekao, Maco, ideš u Amidžić, ona nije verovala da će pozvati. Kasnije je Bobana kontaktirao nakon 4 sata. Baš interesantno što nisam samo pričala. Bobana, pričala si naravno i vređala si Sanju Marinković, ženu koja je za tebe institucija. Pa postoji snimak, izvini Milana, naravno da postoji snimak. Bobanu pozdravim, Bobana je gostovala i je. Gostovala sam sa Zvezdama, Milanom Stankovićem, pevala sam svoju pesmu. Koliko sam ja Maci doneo, što sam pristao da budem prvi novinar koji će objaviti. Pozvana sam kod ovdje na iteću sam. Za časopise Alu tada. I Blic u kojem su izašle njena priznanja da se bavi prostitucijom. A u iznudi o kojoj su pisali svi snimci njeni u iznudi izjave Nikola Sandića. Sve napismeno. Pa gdje ti je snimak? Gdje ti je snimak? Daj mi snimak neki. Daj mi snimak. Pa svuda su. Gdje? Upravo Maca ima dokaze za sve to. Pa laže. Ja znam da laže. Ali ja znam da laže. Da je to istina što priča. Pa nju je kazno zjedno pred njih pet. Ona kaže laže. Pa dobro. Upravo je Mića sad rekao jednu pravu istinitu stvar. Znači, postoji ustanova, odnosno sud za sve klevete, za laži, za tačno sve što bude želela, ako to nije tačno. Nažalost, njega štiti mafija. Njega štiti mafija, to mora što kaži. Njega štiti jako velika mafija. Štite ga pederi sa kojima se on viđa, koji se drogiraju. Pozdrav gej populaciji. Političari te ne štite, političari su uz mene, ne uz tebe. Zbog iznuda. Ne, nije istina. Nije istina. Ja sam rekla, nikad mi nije bio prijatelj Nitiće zato što je pokušao da makroiše sa mnom, da pravi lažne prepiske koristeći moje ime. Znači, ja kada sam to odbila, on je tada krenuo da piše te laži o meni. Ja sam bila u šoku, nisam mogla da vjerujem šta sve radi. I ne samo meni, odbila sam da brojeve telefona, odbila sam da uopšte da njemu kao, on je rekao kao izađi mi u susret, molim te, pošalji poruku Darku, pošalji poruku Čazimu, Milanu. Potpisivala se s Darkom i Darkom. Daj, beži, molim te. Javila mi se da je Darko Lažić jednoj privatnoj žurci prišao i da je muvoj na osnovu toga su krenuli prepisku sa njim. Lažeš. Terećena sa sobom, Milane, ja volim se sa sobom. Zato što terećena sa svim i svačim. Tako je, opterećena sam sa svim i svačim, ali najviše sam opterećena istinom. Pa vidi, to vidi. Mene ne boli ništa. Ja sam za tebe mega star. Pozdrav za moju armiju. Mi smo... Bane, prostitutka. Bane, kad se on javio? Kad ikad? Bane, Zorana, Kija, pa... Ila si se prostatio samo od Penji. Ajde, pali. Nema šta da se ljubali. Pali. Nikola, dečka koji je otišao, dva druga se jebali za 50 evra. Šta da vam pričam? Idemo dalje. Jeste završili? Maco, jesi završila? Amatorin i tonu drugana se jebali za 50 evra. Dobro, ajde. Jesi završila, Maco? To nije moje mišljenje, to je amatorin izjava. Samo ću reći da postoje snimci. Da, Maco, sad je porota, sedi sada dole. Da postoje snimci, ne bi narod glasu za mene toliko. Maco, dobro je. Narode, žao. Čekaj, samo malo. Dobro, Milane. Bane, ne, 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 ne. Pa ja gledam. Ja gledam odavde i vidim vrlo dobro. Da je to istina i tekako bi me se odrekao narod. Bane, Zorana, Kija,
i Bora. Boro, nema što da se ljutiš. Znaš kad se Bane javio, ti možda misliš što hoćeš, tako je. Prosim, dok je Mićas pričao, bole me kurac. Boro, dođi za sto. Ali oni su pre. Izvoli, Bane, tišina. Ovo je dan prvi, kad sam bio vođa, sam mi prvo reč dao. Dođi ovdje, dobiti. Pa ne radi se o tome, radi se... I preko ono što reda vidi, malo ljudi, ajde da pričamo. A gde nisam se javio, brate? Pre Baneta sam se javio, brate. Nisi. A gde se nisam prvi, brate? Ti znaš da bi ja tebi dala. Ajde, nećemo se raspravljati. Bane, izvoli. Evo, ja ću biti objektivan što se cele priče tiče. Milana poznajem iz spoljnog sveta. Više puta smo zajedno bili u gradu i imamo zajedničke prijatelje i sve. Moram prvo da kažem da Milan stvarno po mojim saznanjima i mojim prijateljima i Milanovim zajedničkim, znam da nikakve veze ni sa kakvom mafijom nema, to je daleko od te priče što Maca priča. Što se tiče toga za gospodina Sandića i za to da se majka Maci na nje odrekla, ja sam to pre ulaska isto video na portalima, čak postoji i audio snimak razgovora između Milana i gospođe Enese. Tako da, tako da postoji, to nije da je Milan... Pozdravi svoju majku prije u ulicima, bre, koja ti umire ostavlja si ovdje. To nije da je Milan napisao... To nije Milan napisao... Ja samo istinom barata. To nije Milan napisao zato da bi on to izmislio ili ne znam šta. Znači, čovjek posjeduje audio snimke. Dobro, slušamo ovo. Iz svog iskustva znam, iz prethodnog realitija i svega, kad god sam dao bilo kakvu izjavu za Milanove novine, uvek je tražio ili da imamo audio snimak ili da se nađemo zajedno i da on pusti snimak na telefonu i da snimi moj glas, da bi imao dokaze za sve to kad izađe u novinama. Najlakše bi bilo da ja branim Macu, ali ja ne mogu da branim nešto što je neistina. Ja nemam ništa protiv Mace, niti imam bilo šta protiv Milana, nisam pristrasan uopšte. Evo sad kad govorim istinu, ne vređa da juče bila na mojej strani. Znači to je Maca diskrecija. Moja kaže da je to istina. Isto tako je istina da je držala Borin penis ustima na moje oči. Ja mogu da odem na silu ga uzeti. Znači ona je držala Borin penis ustima, Bora je umro od smeha, ali u tom momentu ona držala Borin penis ustima. Znači to je najistinije isto, ja sam to vidio sa mojim očima i mogu to potvrditi. To ti pričaš, nisam to vidjela. Što se tiče gospodina Sandića i svega, ja imam svoj neki jutarnji ritual. Milana, ispoštuj me, brate, kad pričam o tebi. Imam neki jutarnji ritual, to je kad ustanem da pročitam Milano portal, Srpski Telegraf, Blic i tako nešto. Tako da sam pročitao na portalu za gospodina Sandića gde postoje svi dokazi, prepiske, audio snimci. Ja ne znam niko je dao se bavio. Evo, to je Senada Nurkić. Što se tiče Mace i njenog posla, isto u to ne želim da ulazim, uopšte poznato napolju. Čak ja imam neke prijatelje koji su mi tvrdili i pričali da su plaćali Macu. Nisam video, ne mogu da tvrdim, jer to nisam video, ne mogu da kažem. Ali isto znam neke ljude sa kojima novi mobilni operator.